Ove godine 12. po redu međunarodna tradicionalna regata Vode Vojvodine, 328 učesnika na 81 plovilu. Pa regata je rasla iz godine u godinu. Znači, kada smo krenuli 2009. godine, bilo je mnogo manje učesnika, mnogo manje organizacije, mnogo manje mesta. Ova godina nam se čini u svakom slučaju i u svakom smislu posebna. Ova regata, mogu da kažem, najbolje organizovana do sada. Ovo mi je bolje od svih aktivnosti koje sam radio do sada. Plovidba je divna, Dunav prelep, voda prelepa, putujem sa suprugom, sinom, dva prijatelja su sa nama i očekujemo još lepog provoda ovde. Ja sam zaista prijatno iznenađen i na neki način obradovao što sam učesnik ove regate, koja je možda i najveća u poslednjih nekoliko godina po dužini i po sadržaju. Prikupljamo čepove, ambalažu, pokušavamo da opravdamo naš naziv ovogodišnji Čista voda, čista ljubav, da se okrenemo ekologiji, očuvanju naše životne sredine. Meni ovo putovanje je jako interesantno, s obzirom da sam prvi put na regati. Ja sam već 10. put na ovim regatama, obično putujem sa mojim psom, pa uživancija, šta je lepo druženje, novi ljudi, novi događaji, nova mesta. To me ispunjava, kako bih rekao, bolje od svih godišnjih odmora. Sviđa mi se, eto, zadovoljan sam, svuda nas lepo ugošćavaju. Mi smo mladi nautičari, pa nam je tek 4. godina u nautici, ali prva ovako velika regata, bili smo na manjim regatama do sada i mogu da vam kažem da smo oduševljeni. Učestvovanje u regati je potpuno besplatno, a opet kažem i u saradnji sa lokalnim zajednicama imamo i besplatne obroke tamo, znači ne moramo da kuvamo na čamcima, što je nama veliki plus. Imamo doktora u pratnji, imamo svog mehaničara u pratnji, imamo službu koja nas obsluži ako treba gorivo, hleb ili nešto, tako da je sve vrhunsko princip. Ovo je odlično, sve neverovatno. Stvarno su svi ljudi fenomenalni, organizatori dobri, mi smo baš zadovoljni. S druge strane, ova regata pokušava da prikaže da su turistički potencijali, da su nautički potencijali naše severne pokrajine izuzetno izraženi i da je to nešto čemu treba da se okrenemo u narednom periodu. Svake godine su se potrudili da deci naprave jednu mini olimpijadu, Kanalijana se zove. Onda se sva deca okupe i uvek su imale neke aktivnosti, zanimljivosti, sportske, intelektualne, sve kroz igru. Ja bih preporučila svima da dođu na regatu, to je jako lepo. Najlepši godišnji odmor.